demokratske stranke Srbije i naravno kako i običaj, mi ćemo kratak uvod, posle imate priliku da postavljate pitanje. Mediji su ovih dana najavili otprilike šta će se dešavati i kakve je poteze pripremio Hašim Tači u Prištini, a sve to vezano za proglašenje nezavisnosti 17. februara koju priprema Tači i u skladu sa onim što mu njegovi mentori daju kao spisak želja i poteza koje on treba da preduzme da bi Kosovo nelegalno, protivpravno proglasilo nezavisnost 17. februara. Vidimo da je tu više nekih manifestacija predviđeno od te centralne proslave u Prištini, u sportskom centru, popločane su i ulice u centralnim ulicama Prištine, predviđa se i svečani koncert, vidimo da ta Prištinska filharmonija priprema i odu radosti i zahvalnosti Evropskoj uniji, razne mere i razne manifestacije Tači priprema i sve to naravno uz podršku, saglasnost, nadgledanje Sjedinjenih Američkih Država i nažalost i Evropske unije. Ovako nešto može da predstavlja samo jedan poraz, posebno za Evropsku uniju, za politiku Evropske unije, za sve one vrednosti koje Evropska unija predstavlja i zbog kojih je Evropska unija i napravljena. Zbog kojih svi težimo, znači i zemlju u okruženju, pa i Srbija, da uđu u Evropsku uniju, upravo te vrednosti se krše ovih dana i krše se krajnje direktno time što se jednoj suverenoj međunarodno priznatoj državi otima deo njene teritorije. Kao što sam rekao, znači, ovo će predstaviti jedan krupan poraz Evropske unije, politike Evropske unije i svega onog što ona predstavlja. Posebno je zanimljivo da je upravo osoba koja treba da sprovede taj plan Sjedinjenih Američkih Država uz podršku Evropske unije, Hašim Tači, čovjek koji sada za njih predstavlja simbol sigurnosti, jedan faktor bezbednosti, odnosno faktor koji će doprineti stabilnosti i sigurnosti na Kosovu i Metohiji. I upravo ta osoba koja je osuđena za terorizam, koja na taj način treba da provede jedan dobar period vremena svog života u zatvoru, sada predstavlja osobu koja će na taj način proglasiti nezavisnost i koja će voditi Kosovu nezavisnost narednih dana. Srbija je jasno u više navrata tamo gde je bilo mesto i u Savetu bezbednosti i u Evropskoj uniji rekla da ne može da prihvati nezavisnost Kosova i Metohije, da Srbija brani time povelju Ujedinjenih nacija, brani rezoluciju 1244, brani svoj ustav i brani upravo one dokumente na kojima počiva i Evropska unija. Evropska unija je u ovih proteklih nekoliko nedelja, sve od 14. decembra, krajem prošle godine, pokušala da raznim predlozima na neki način zabašuri ono što u stvari radi, a to je da slanjem svoje misije, koja je protivpravna, koja nije potkrepljena nijednom odlukom Saveta bezbednosti, i da na taj način evropska misija u stvari na mala vrata uvodi nezavisnost Kosova, odnosno uvodi Ahtisarijev plan, što jeste predviđeno aneksom 10. Evropska unija je pokušala da upravo predlaganjem nekih novih sporazuma, sporazuma koji zaista vrlo malo znače, odnosno ništa ne znači, ništa ne donose, time pokušala da u stvari Srbiji prikaže, javnosti u Srbiji prikaže kako ona želi saradnju sa Srbijom, a da pritom istom merom i na isti način ona u stvari otima deo teritorije Srbije i svojim slanjem misije Evropske unije uvodi nezavisnost Kosova na mala vrata i na taj način krši povelju Ujedinjenih nacija, krši rezoluciju 1244
I to je ono što je nedopustivo i što smo mi jasno rekli da ne možemo sa tim da se složimo, da je to pogrešna odluka Europske unije i da Europska unija ne treba da šalje svoju misiju na Kosovo i Metohiju, da jedino mesto gde je moguće doneti odluku o bilo kakvom slanju misije ili zameni postojeće misije na Kosovo i Metohiji jeste Savet bezbednosti i da bez odluke Saveta bezbednosti takvu misiju niko ne može poslati na Kosovo i Metohiju i da je to jedna protivpravna odluka, da je izuzetno štetna odluka, da je odluka koja će pokazati da u narednom periodu donosi samo nestabilnost u ovom regionu, a da će sigurno doneti i nevolje i drugim evropskim državama koje će možda se na taj način naći u okviru ove misije na samom Kosovu i Metohiji. Ja sam toliko imao što se tiče uvoda. Izvolite vi što se tiče pitanja, naravno o ovoj temi ili nekim drugim temama za koje vi smatrate da su važne. Izvolite. Koje Srbija na kraju kućini stavlja? Koje mere planira Srbija da preduzme ukoliko dođe do proglašenja nezavisnosti u Kosova? Da li je jedna od mera, čuli smo da su neki predstavnici vlade Srbije najavljivali, čak i uvođenje vanrednog stanja, da li je ta opcija postoji? Pa vidite, ja sam, što se tiče te informacije o vanrednom stanju, to saznao iz medija. I nemam šta tu da vam komentarišem, osim da je to jedna spekulacija medija i ništa više od toga. Što se tiče mera koje će Republika Srbija preduzeti, one su predviđene akcionim planom vlade. Taj akcioni plan je sačinjen od raznih akcionih planova koje su pripremila ministarstva i sigurno je da će Srbija reagovati onako kako bi svaka država reagovala da bi se to dešalo na njenoj teritoriji. To je naše pravo, to pravo nam omogućuje i Povelja Ujedinjenih nacija, omogućuje nam i rezolucija 1244 i mi ćemo sigurno reagovati u skladu sa tim, kao svaka međunarodno priznata i suverena država, poštujući samu sebe, odnosno svoj teritorijalni integritet i suverenitet na svojoj teritoriji. Izvolite. A kako se primenjuju akcioni planovi? Ja znam da je svako ministarstvo dobilo šta treba da radi, ali s obzirom da se vlada ne sastaje, da li se akcioni plan primenjuje po automatizmu u svakom ministarstvu ili će zarad akcionog plana barem biti sazvana na sednica vlade? Vidite, što se tiče akcionog plana, on će se sigurno primenjivati onako kako je planirano to samim akcionim planom. Znači, akcioni plan sadrži te mere koje će se preduzimati i budite uvereni da neće biti problema što se toga tiče. Demokratska stranka Srbije čvrsto veruje da će sve institucije reagovati onako kako predviđaju akcioni planovi, odnosno sveobuhvatni akcioni plan. Tako da i u vezi vlade, skupštine i svih ostalih institucija mi smo sigurni da tu neće biti nikakvih problema. Jer nama je zaista u ovom trenutku što se tiče Demokratske stranke Srbije najvažniji zadatak i mislim da je to za sve sigurno prioritet svih prioriteta, to je da sačuvamo Kosovo i Metohiju i da zaštitimo posebno sve građane Srbije koji žive na Kosovo i Metohiju ukoliko do proglašenja nezavisnosti dođe, a jasna je najava da oni to planiraju za 17. ili 18. februara. A koji je minimum, mislim, koji je maksimum krize ili minimum uslova da bi se sastala vlada? Vidite, predviđeni su za danas, najverovatnije za danas, sastanak predsednika države, predsednika vlade i mislim da ćemo posle tog sastanka i tih razgovora imati jasniju situaciju na koji način će institucije reagovati i raditi u narednom periodu.